A ništa, ono, sama, ne treba ti to do kraja. I evo sam našao ono kad ja neko počinu živati. Neko je pozdravi Anđela. Neka je isto ona čestitka. Nabrojali su. Ša, Matej. Matoru. Dobro, što mislim... Šta očekivati drugo? Ja nisam očekivala ni dio ovoga. Ja nisam očekivala ništa. Bila sam spremna da ne bude ništa. A onda sad tu da pravim, sad što nemam čestitku, jasno mi je sve. Razumiješ, jasno mi je vjerovatno i šta je napisao. Sigurno. A onda mi je kroz Ljubinu čestitku sve jasno jer je ona s njim u kontaktu. Tako da, znam sve. Gagiše mi nema isto čestitka. Dobro, ajde. Šta je, jesmo jučer pričali o tim nekim stvarima i šta si rekao, upuši oni. Sve će se riješiti. A naravno bez daljih skandala i gluposti. Znaš da ja sad sam gotova. Plišanin. Moraš da budeš plišanin. Ne smiješ da budeš medved. Daj. Imam pjesma što moja mama voli. Thank you.
E ti emotivni. Šta ti je ovih dana? Ajde, budi srećan za mene. Ja sam ti rekla svakako da to bude na poštovanje. Ovo da ne znam. Ajmo tamo nešto da jedemo, ajde radimo nešto. Mislim što mi je. Oooo, sliša nije.